saznali smo da na tašmajdanskom plivalištu trenira jedan poznati multitalentovani muškarac. Zanimalo nas je da li je u plivanju odličan kao i u ostalim oblastima, te smo krenuli u potragu za njim. Ćao. Ko je to upravo izronio? Morž. Morž iz Severnog ledenog okeana. Ili ti Ivan Zeljković. Zeka kaže da dolazi na plivanje često, ali ne i redovno zbog mnogobrojnih obaveza. To nije samo isplivavanje, nego su to razne vežbe. Evo. Ruke, noge. Evo, ovo je vežba samo za ruke, za delfin. Treninzi su 3 puta nedeljno. Utorak, četvrtak, subota. Ali moram da priznam da zadnjih jedno 2 nedelje, 3 nisam dolazio. Zanimalo nas je kako neredovni treninzi utiču na liniju koju Zeka pokušava da dovede do savršenstva. Evo i Dragana je primetila, moja trenerka, da sam malo dobio u zadnjih par dana kilograma, jer sam 2 meseca zaista bio ono dobar vojnik, pazio na to svaki gram svega što sam unosio u sebe. I smršao sam u ovom cugu jedno 17-18 kilograma opet, već od sledeće nedelje, odnosno kad prođu novogodišnji praznici, vraćam se u full ono dijetu i moram da smršem još jedno 10 kilograma, e onda će sve biti kako treba. Međutim, Dragana je za Ivana imala samo reči hvale. Otkrila nam je da je Ivan već posle prvog treninga napredovao i da je veoma disciplinovan. Jednostavno sve što sam mu rekla, poslušao je, uradio je, ako ne iz prvog i drugog puta. Pitali smo je da li kao trener nekad podvikne na popularnog učenika. Ne mogu. Na Zeku ja ne znam ko bi mogao da podvikne, stvarno. Osim plivanja, Ivan obožava i druge sportske discipline. I tako je napravio zanimljivu kombinaciju. Pa ja sam se zapravo opredelio za triatlon, jer je triatlon moj ono sada najdraži sport koji vezuje plivanje, biciklizam i trčanje baš tim redosledom. Iskoristili smo ovaj susret da saznamo na kojim je projektima Zeka trenutno angažovan. Radim na radiju emisiju od 1 do 3 na SAI institutu, SAI institut. Držim kurs za radio i TV voditelje, držim koncerte za decu i tako razne stvari. Radim, čuvam svoju decu i trudim se da budem dobar roditelj. Zeka je novu godinu dočekao na Staroj planini, poslovno, ali ipak u društvu porodice. Pitali smo ga da li je njegovu decu posetio Deda Mraz. Nekoliko Deda Mrazova ih je posetilo i za divno čudo dobili su sve ono što su tražili od Deda Mraza. Bili su dobra deca, slušali su tatu i mamu, tati i mama su slušali njih i dobili su puno lepih poklona. Pozdravili smo se sa popularnim plivačem u nadi da će mu ova godina biti još uspešnija nego prethodna. Još malo, ostanite da ne moram da plivam. Žao nam je Zeko, ali mi moramo da radimo, a vi da trenirate. A i ne želimo da se zameramo Dragani.